Šta biste više voleli od ova dva scenarija? Da do kraja života budete na nekom planu ishrane koje prati uvek osjećaj da ne smete određene namirnice da jedete i ako slučajno biste jeli te namirnice da nikad ne biste došli do vašeg cilja. Znači ne smete nikada čokoladu, nikad ne smete ništa, nikakvo brašno, nikakvo pecivo, nikad ne smete nikakve slatkiše. Da je to u stvari način da vi budete vitki, jedini način da se do kraja života pridržavate nekog plana ishrane. Što znači, nema opuštanja, nema odlazaka tek tako bilo gde, gde se jede to što se jede. Kad jedete sa vašim ukućanima, vi ne možete s njima u stvari za isti sto, jer vi jedete vašu posebnu hranu. Stalno ste u tom nekom oprezu, nema opuštanja. Što će reći, stalno ste pod stresom zbog izbora namirnica koje vi ne smete da jedete. Ok, vi budete vitki, stvarno, uspete to, ali se sve vreme osjećate kao da je vama uskraćeno to što drugi ljudi smeju i ne osjećate se dobro u tako vitkom telu zbog toga. Jer znate da ako biste vi dozvolili sebi tu slobodu da smete da jedete sve što drugi ljudi jedu, koji su vitki, na primjer, da biste opet bili gojazni i da ste vi u stvari kao u nekoj zamci sve vreme. A drugi scenario je da dozvolite sebi da jedete sve što se priča da je zabranjeno i da goji i da vežbate da jedete onda kad ste gladni, da prestanete onda kad ste siti, da nemate više ništa zabranjeno. Zamislite osjećaj da vam je sve dozvoljeno da jedete i da se nećete ugojiti iako jedete. Sve to što je goji, tako što se priča da goji. I zamislite taj osjećaj slobode. Da vama hrana ne može ništa. Vi upravljate hranu. Vi ako želite kockicu, dve, tri čokolade, vi to možete i smete. I vi to sa uživanjem jedete. I ne morate da pojedete celu čokoladu od 300 grama, nego vi jednostavno ne želite da pojedete. Vi nemate potrebu za 300 grama, 200 grama. I vi imate potrebu za kockicom dve. To je to. Ili imate potrebu za jednom pačetom torte i vi ste namirili svoje potrebe za slatkišima. Vi nemate potrebe više od toga da jedete. Sve to može, jedan ili drugi scenarij. Zavisi koji vi, gde vi više vidite sebe, šta bi vam više odgovaralo. Ja lično mislim da bi svakome odgovaralo apsolutno, isključivo drugi scenarij, ali ajde, vi kažete.